Неделя, пети децембър, 12 сати. Обележаваю се паркинг место. Све су средили. Samo je ovo ostalo. Ne znam ko obilažava ovo. Evo, pogledajte. Još piše ne parkira ispred. Ovo će bude zelenina. A ovo dole. To šta će to da biti. Vidio sam direktora škole Vukaračić. Valjda su dogovarali onog dana kako će da ograde školu. Evo, to je to. Sunce moje, ispod golih brda.